Aco, dobroveče, dobrodošli, hvala što ste izdvojili vreme za čitaoci i gledaoci portala Pinker.rs. Evo vas u Leskovcu, za koji minut vaš veliki spektakularni nastup na Roštiljijadi. Dobroveče, dobro mi došli. Još jedno. Hvala, bolje vas našao, pozdrav svim vašim gledaocima. Pa ništa, to drago mi da sam tu večeras. Ja nisam bio do sad, bio sam naravno mnogo puta u Leskovcu i radio, ali nisam nikad imao prilike da budem na Roštiljijadi, ni kao učesnik, a ni kao gost. Jer se uvek nešto ono desi da odem na neki odmor, pa mi to promakne kao što mi promakne, ne znam, guča. I tamo nikad u životu nisam bio. A evo, prvi put sam na Roštiljijadi večeras i drago mi je da je ovako, da je koncert u pitanju, pa ćemo posle da sednemo kasnije da probamo specijalitet. Hoćemo, naravno, evo, već ste pomenuli, vi ste se upravo vratili sa odmora kada smo dogovarali ovu saradnju, vi ste bili u Italiji negde, u vašoj omiljenoj državi, kako je bilo sada na odmoru? Pa ja imam nešto standardno, neki put svoj prema Italiji, ne odstupam ja puno, možda neki novi grad ugoćim da vidim, ali u principu to je Toskana, tamo gde volim da obiđem vinarije, da vidim kako se to vino pravi u nekim raznoraznim vinarijama, svi imaju neke svoje tajne, neke svoje kutke, drugačije je to sve nekako uređeno, pa onda obilazim od jedne do druge. Već godinama mislim da sam ozbiljan broj vinarija obišao. Tako da tu provedem možda 7-8 dana i onda još 5-7 dana budem na jezeru Lagodi Garda. I to je ono, to je moj mir, to je moj odmor, meni se to dopada i usput dok sam tu, sve mi je tu blizu. I 50 km je Siena, 50 km je Firenza, 50 km je Pisa, pa onda odem Cinque Terre, ne znam, Portofino i tako je to. Neke gradiće male obiđem i mene to odmara. Da li su vina najbolja tamo? Pa po mom mišljenju da. Mislim, sad pričati o vinu nije ni mesto ni vreme, ali vinarstvo je u zadnjih 10 godina doživio ekspanziju u celom svetu. Italijani su po mom mišljenju na prvom mestu, pa posle toga Francuzi. Neko se možda neće složiti sa mnom, ali to je opet jedna stvar ukusa i ne treba o tome raspravljati. Ali mnoge države u svetu su počele prave ozbiljna vina. I od uvijek su imala, nego to ispijanje vina i konzumacija nije imala tu nekakvu, znaš, naviku. Ljudi nisu imali tu naviku. To je meni drago da je u zadnjih godina to onako i kod nas krenulo i koje kude po svetu. Tako da ima ozbiljnih. I Španci, i Portugalci, i Čileanci, i ne znam, Kalifornija, i Južna Afrika, i mnogo je tu država. Između ostalog, u Srbiji su u zadnje vreme prave ozbiljna vina, Slovenci imaju dobro vina, Hrvati imaju dobro vina. U principu, u zadnje vreme onako ozbiljna se vina prave u celom svetu. Evo, hoću da vas pitam, večeras nastup na Roštiljijadi, da li će biti nalik onim koncertima kao poslednja dva u areni koja su bila prošle godine i nova pesma u septembru bi trebala da izađe koju ste dobili na poklon od vaših kumova Filipa i Aleksandre i Aleksandra već u jednoj emisiji otpevala stih, da li je to to? Jeste, to je to. Ta pesma je gotova, a da li će biti kao u areni? Večeras. Ja ću da dam sve od sebe, mislim. Ista ekipa, isti band, isto je sve. Nema razloga da bude drugačije, jer meni potpuno nije mi sve jedno, ali ja sebe dajem i pred, ne znam, 100 ljudi, 150, 200 ljudi, pred 20.000 i ne znam, ako je više ili manje, nebitno. Ja negde radim svoj posao i trudim se da tim ljudima koji su ispred mene dam sebe, odnosno neku svoju emociju da im pokažem da čuju, a onda uvek negde osetim tu povratnu, pa bude još bolje. U moru vaših hitova, da li postoji onako neka pesma koja je autobiografska i koju ste to nekome posvetili, na primjer porodici, vaše ženi? Ima tu puno pesama, mislim. Tipa evo, na primjer, Seti dugujem. Dobro, pa tu i na CD-u i piše da sam tu pesmu posvetio za suprugi. A to je pesma ono koja negde sad sve više doživljava ono neku ekspanziju i ljudi je traže i vole i ona je stvarno ono pesma za sva vremena. Jer tako
takav je tekst, tako je napisana i melodija je takva da mislim da će ona ostati zaista za sva vremena. A što se tiče tih nekih mojih, pa ne znam sad. Ima, ako mogu da kažem, da pesma, na primer, to je moja lična karta, zašto? Zato što posebno me, onako draga mi je što je napisao i uradio čovjek koji nažalost nije više sa nama, to je Rođe Rajičević, a to je pesma Nedjelja mi noć. To je negdje prva pesma moja koja je onako, da kažem, izašla, da se ljudima to ono, dopalo, wow, što je ovo dobro i tako. Da li volite i da li dalje najbolji provod u kafani? I uz dobro za piće mene, i za mene, da. I prave, prave ono prave jutra prijatelje, da pa, mislim ja uvek govorim da je nije bitno gde si nego je bitno s kim si, tako da da li je kafana, da li je negde okupljanje, možda bude negde na sred livade ispod nekog drveta sa s prijateljima, meni je apsolutno nebitno, bitno mi je gde sam, bitno mi je s kim sam, tako da meni je ono, kad je društvo dobro, kad su dobri prijatelji i okruženje oko tebe, onda meni je to potpuno dobra čaša vina, dobra cigara, što ne preporučujem mladim ljudima, naravno, da ne bude sad, ja preferiram da to sve u svoje vreme vino malo kasnije, cigarete još malo kasnije. Ako može bez njih, onda je još bolje. Da, i evo za kraj šta večera sam spremate na Roštiljadi, puno ništa hitova. Sad, pa ništa tu nema sad specijalno, to je ono, moje pesma i možda pred kraj bude neki pesama od mojih kolega, to volim uvek na kraju da ima nekih pesama i nekih ljudi, meni jako dragih se strade, nekih više i nema, neki su, hvala Bogu, živi, tako da pred kraj volim onako da ljudima dam malo i nečeg drugog osim mojih pesama. Hvala mnogo. Hvala vama.